23 godine tapkamo u mestu oko tih integracija, ali zašto je to tako? Pre bih potražio krivca na srpskoj strani. Pre bih potražio krivicu u ovim vladama koje sam pomenuo, koje su donosile ove odluke kako su ih donosile i koje su izbegavale da reše najbitnije probleme koje Srbija ima. Prvo treba da vidimo kada sa gnevom, ja naravno osuđujem i NATO agresiju na Srbiju. Nije to nikakav problem. Ali mi pre svega treba da napravimo analizu zašto smo mi bombardovani. Šta je postavka? Zašto smo bombardovani? Da li je rat počeo 99. i tad se završio nakon 3 meseca? Ili je Srbija 10 godina pre toga radila ono što danas radi Putin i njegov režim u Ukrajini? Da li bismo mi bili bombardovani da nije bilo Vukovara, da nije bilo Srebrenice, da nije bilo Sarajeva koje je bombardovano skoro 4 pune godine, da nije bilo Dubrovnika, da nije bilo 6 meseci pre bombardovanja 99. proterivanja Albanaca sa Kosova. Mi smo prosto vodili takvu politiku 10 godina gde smo svetu pokazali da nismo stabilan partner u političkim odnosima. Mislio je Milošević i njegovo društvo dovoljno je da ima JNA u sebe, pa će onda da postane i Srbija velika. Kakav smo dobili epilog, svima je jasno.